dobar dan. Evo, polako nam se približava kraj ove godine. Moram da vas pitam, kakva vam je ova godina bila kada je i posao, a i privatan život u pitanju? Nije bila loša, hvala je Bogu. Nije bila loša. Nije bila loša ni sa jedne, ni sa druge strane. Da je bilo nešto spektakularno, ne baš, ali hvala je Bogu, hvala je Bogu. Nemate ništa što biste izvojili, po čemu bi je pamtili? Ja ne bih imao ništa protiv da ova sledeća bude isto, tako. Ali imate neku godinu koju posebno pamtite zbog nekog bitnog događaja? Ej, pa zlato moje, što se mene tiče, 83. To je nezaboravna godina na mom ovom pevačkom putu koji je traje već 50 godina. Jer to je godina kad sam ja se kvalifikovao da istaknem svoju firmu i od tad pa do dana današnjeg isključivo vodim računa o toj firmi, gde je, ko, šta je, ne vodim mnogo računa. Uskoro nam se približava i 15. decembar, vaš koncert u Areni. Nekako bih rekla da je to više vaša rutina i nešto postalo normalno da svaki put vi punite Arenu. Ili ima uzbuđenja? Rutina nije. Rutina nije, zlato moje, svaki novi susret sa tim ljudima koji dođu je novi izazov, nova radost, nova, mislim, to jeste zabava, ali to je ozbiljna stvar. Pa dobro, priprema sa samim sobom, ali znači, ako misliš na neke visinske pripreme, ovo, ono, mislim, ne, nema tu specijalni priprema, jednostavno se moliš Bogu samo da tog dana budeš fit, da budeš zdrav, da budeš odmoran, da te ne opandrči neki virus, ne daj Bože, ili tako nešto. Ali ja sam svoj prvi solistički koncert održao, zlato moje, 81. godine. Sad ti izračunaj kad je to bilo. I od tada pa do današnjeg dana svake godine imam solistički koncert. 1, 2, 10, 1, 3. Imate li neke rituale pred tako velike nastupe? Ne, zlato. Nemam rituale, osim toga što volim da budem sam sa sobom bar jedno pola sata pred izlazak. Da li ćete ove godine imati neke goste na koncertu? Razmišljao sam o tome do juče. I juče sam prelomio, neću imati gosta. Nisam hteo da maltretiram nikoga. Prvo, petak pada, mnogi ljudi rade. A osim toga, nije za džaba to naslovljeno kao solistički koncert. Jednom ste izjavili da je posao pevača nesiguran. U kojim trenucima ste vi bili nesigurni kada je vaša karijera u pitanju? To je onaj prvi period, zlato moje. Ja sam 72. godine snimio pesmu Voleo sam devojku iz grada i od tog trenutka počinjem da računam svoj profesionalni staž. E tih prvih 10 godina, tad su bila drugačija pravila sazrevanja, nastajanja. Tih prvih 10 godina, Boga mi, u tih prvih 10 godina, 2-3 puta mi je dolazilo da odustane. Ko vam je u tim trenucima pomogao i bio tu da vam kaže da ne treba da odustanete? Pre svega moj je prvi i najveći učitelj, pokojni Čika Obren Pjeović, i moja supruga Gordana. Oni su mi bili u tim godinama kad sam se ja malo i kolebo i nisam se snalazio, oni su mi bili najveća podrška. Moram da vas pitam kako komentarišete što sad mlađi izvođači pune arene, kako vam se... Nemam ja problem s tim, a zašto ne bi? Zašto ne bi? Mislim, to je tržište, zlato moje. Ovo je tržište i nema tu filozofije. Ima dovoljno ljudi koji vole tako nešto. Šta sad? Aj ti. Je li ima neko koga biste vi izdvojili da vam se dopada od mlađih kolega? Pa evo recimo sad je 5 minuta male Aleksandre Prijović. I ja s tim nemam problem uopšte. Ovo je njenih 5 minuta i ja je zdravo. Ono što bi mene eventualno kritički moglo da odredi prema njoj, bi možda bilo njeno ponašanje. Međutim, ni tu nemam zamerku. Bez obzira na sve ovo što je snašlo, ona se sasvim, devojka, žena u stvari, ponaša, kako da kažem, normalno, odmereno i tako i treba. Repertoar je na ivici mog ukusa. Nije bljak, naravno, ali kažem ti, na ivici mog ukusa,
Devojka dočekala svojih 5 minuta, neki joj sa srećom, čestitam joj, nemam ja problem s tim. I još jednom ponavljam, Zlato, ovo je tržište. Ti protiv tržišta ne možeš. A šta je potrebno da bi to trajalo i da bi ona i posle 10 godina, 20 godina bila kao što... Evo, vi možete da date sigurno sam neki savet, jer vi toliko dugo trajete. Nema to čarobnog štapića, Zlato, nema tu formule. Da ima tu formule, pa ti bi ostavila ovaj mikrofon i otišla tamo i držala se te formule i postaneš zvezda. Nema tu formule. Nema to formule. Za početak moraš da budeš talentovan. Dalje moraš da budeš odgovoran, moraš da budeš posvećen, izdržljiv, tvrdoglav, da stremiš sve boljem i boljem, strpljenje. To je osnov za trajanje. A pritom, mora, Zlato moje, da te talija prigrli malo. Boginja sreće. Moraš da imaš i sreće. Mora ti se Mesec, Jupiter, Mars, Zemlja. Ona je čak jednom, Aleksandra Privić jednom je izjavila da ona smatra da je ona imala dosta sreće u svom poslu i da je zbog toga najviše tu gde jeste. Jer kaže da ima dosta njenih koleginica koje dobro pevaju, ali prosto nisu imali sreće da... Pa za ovih 50 godina, Zlato moje, koliko sam ja pevača čuo, ko je gde, kojima bih mogao da čistim cipele. Ali neke to nije interesovalo, neki nisu imali sreće. 15. decembar Arena, zatim Ruma Nova godina, pa Herceg Novi repriza. Šta je dalje? Hotel Jugoslavija, Nova godina. Šta staje vetar u leđa da vi i dalje nastupate i da... Pa volim to da radim, Zlato moj, nema tu filozofije. Volim to da radim, pitaju te ljudi, dokad? A ne mora meni niko da kaže dokad. Ja ću to sam da vidim. Dokle god ima dovoljan broj ljudi koji žele da podele emociju uz to što ja radim, ja ću to nesebično da radim. I drugo ništa nisam ni radio ovih 50 godina, ne znam šta bi drugo radio. A energije imam, hvala je Bogu. Kao onog trenutka kad budem došao negde i vidim, nema ljudi, Miroslave. Sva sreća još uvek ima ljudi, ja vam želim puno uspeha i sreće u daljem radu. Hvala, veliki pozdrav za hajpovce. Hvala.